Obraćajući se medijima, dr. Čivović je naglasio da su se u javnosti poslednjih dana pojavile brojne neistine i da koraci koji su preduzeti imaju jedino za cilj sankcionisanje neprihvatljivog ponašanja zaposlene. Zbog povreda radnih obaveza, kako je rekao, doktorki Divni Simović upućeno je pisano upozorenje, što je inače praksa ukoliko zaposleni ne poštuju propisane pravilnike. Istakao je da slučaj nema nikakve političke konotacije i da je jedina politika kojom se ustanova bavi zdravstvena, kao i da je doktorka Simović u poslednjih 6 meseci više puta usmeno opomenuta i da se na poslednji poziv na razgovor o nastaloj situaciji nije odazvala. 12 meseci, vi znate da imamo formiran punkt za imunizaciju u Domu kulture, za koji je i organizaciono i za ljubaznost osobe koje gore radilo, sve vreme imamo samo pohvale i na organizaciju i na te ljude koji tu rade. Doktorka je bila raspoređena jednu radnu nedelju i u tih par dana mi smo imali par pritužbi od rukovodstva Doma kulture koje je zvalo da prosto ukaže da dolazi do verbalnih konflikata sa obezbeđenjem, sa zaposlenim u Domu kulture. Traži se da se pojedini pacijenti izbace, mislim što je neverovatno, sa pacijentima, sa kolegama koji su gore. To je jedan detalj za koji postoji trag. Drugi detalj je recimo da taj punkt radi od 8 sati, i da zakazuju se pacijenti na 5 minuta. Zakasnjenje na posao od pola sata se osjeti, gužva se napravi, postoji neko nezadovoljstvo. U toj jednoj radnoj nedelji mi smo imali više puta njeno kašnjenje. Pre mesec dana imamo prijavu da je doktorka odbila da ukaže pomoć pacijentu, a pritom je zakasnila sat vremena na posao. U istom danu imali smo jednu konfliktnu situaciju zbog koje je i policija dolazila i uzela izjave od aktera, a to je bila doktorka s jedne strane, s druge strane je bilo sin pacijentkinje koja je bila u intervencijama i primala određenu terapiju, a doktorka pri tome, iako se sve to tako desilo, postoji procedura sa kojom je ona upoznata i potpisala da je razumela, da je upoznata, treba da sačini jednu belešku i da upozna rukovodstvo, to je radna obaveza, o tome što se desilo, zbog čega je nastao incident, kako je nastao incident, da vidimo koji je tu rizik, ko je krivac, šta možemo da uradimo sledeći put da do toga ne dođe. Ona je to na jedan način, onako kako bih rekao, volšebno, iako je skrenuta pažnja i od načelnika i od šefa odeljenja, odbila da uradi. Tim povodom, prateći te navode iz žalbi, načelnica i ja smo recimo sledećeg dana otišli u 5 do 7 na opštu 2 i doktorku smo čekali do 20 do 8 da dođe na posao. Znači, ja sam bio svedok njene komunikacije sa pretpostavljenima uz povišen ton i pred pacijentima itd. itd. Dr. Čivović je naglasio da do sada nijedan zaposleni koji je opomenut za neprikladno ponašanje na radnom mestu nije dobio otkaz, već da su ovakve mere isključivo preduzimanje u cilju unapređenja poslovanja i očuvanja ugleda zdravstvene ustanove na čijem je čelu. Dr. Simović ima zakonski rok od 8 dana od uručenja da pismeno odgovori na upozorenje, nakon čega će biti odlučeno o daljim merama, a to može biti suspenzija sa posla do 15 dana, smanjenje plate do 20% ili druga zakonom propisana sankcija.